Stanislava Milikovski uhapšena je zbog sumnje da je nožem na smrt izbola supruga Branislava ispred njihove kuće u ulici Heroja Pinkije 19 u zrenjaninskom naselju Bagljiš. Komšije ovog para su nakon tragedije u šoku zbog horora koji se odigrao ispred njihove kuće, a oglasila se i majka koja je kazala da ne zna šta je prethodilo ubistvo. Šta je bio okidač da Stanislava potegne nož na 2 godine mlađeg muža i to pred 5-godišnjom ćerkicom, biće utvrđeno u istrazi. Ono što je za sada poznato jeste da ni Stanislava, zvana Seka, ni njen muž nisu prijavljivali porodično nasilje. Međutim, ekskluzivno u Vikend jutru na Happy-u čućete jezivu ispovest majke čijeg je sina rođeni otac seksualno uznemiravao. Koje višegodišnje nasilje trpela majka, zbog čega je muž nasilnik skidao golu na planini i terao da putem naga korača. Kako je maltretirao i seksualno uznemiravao svoje dete. Sa nama subotnjeg jutra Vesna Krčmar i Zoran Nedeljković, psihoterapeut. Zorane, dobro jutro. Dobrodošli. Vesna nam je na Skype-u. Da li se čujemo? Vesna, dobar dan. Vanja, da li me čujete? Da, čujete se odlično. Vesna, vi trenutno niste u Srbiji, niste u našoj zemlji. Otišli ste. Morala sam da dislociram dete, pošto smo dobili neko izvršenje radi kontrolisanih viđanja sa nasilnikom ocem, odnosno dete je dobilo, a ja kao pratnja, roditeljski staratelj, punopravni. Bila sam prosto prinuđena, znači da dislociram dete koje je na ekskurziji krenuo da izvrši suicid pred učiteljicom i pred svojim drugarima, da je pretio, da sam imala 4 sata agonije da stignem po svoje dete autom. To je, ja mislim, mojih najdužih 4 sata u mom životu. Strašno je da nismo naišli ni na kakve pomoći posle prvog mog ostavanja. Ja sam naprotiv dobila još dodatne presinge od strane pravosuđa. Aleksandra Herak, sudija, je dodelila ponovo iste kontrolisane uslove, to pod pretnjom izvršenja. S obzirom da se radi o desetovom životu, nije mi palo na pamet da izložim dete nekom suicidu. A recite mi, šta je psiholog rekao za vašeg sina? Psiholog je isto takođe ostao u šoku, koji mi je rekao da on sad mora intenzivno da radi sa njim. Moje pitanje je da li da dislociram ponovo Vuka kao prošle godine, jer, kako da vam kažem, prosto on se resetovao, otišao na odmor prošle godine, na što je meni rekao da apsolutno on sad ne može da mi dopusti. Međutim, ja ću da vam kažem da je moja dete krenula u školu, da moje dete pohađa na stranom jeziku. Jedan od najboljih učenika je, znači da iskreno budem, pohvaljen je od strane ovog razreda Krešine. Ja se ovom priliku zahvaljujem se Neli Stojičić, učiteljici koja je prepoznala. Vesna, samo da vas pitam, da se vratimo na situaciju koju ste imali ovde u Srbiji pre nego što ste otišli. Zbog čega ste vi toliko godina, u stvari koliko dugo ste trpeli nasilje? Nasilje počelo prema meni 2006. godine, prema detetu 2010. godine. Prosto sam bila prevashodno zaplašena zakonodavstvom, pravosuđem, zakonima koje ja moram da poštujem, da ispoštujem. Interesantan je detalj da prošli put ste me pitali kako je moguće da je sudija dodelio 3 puta nedeljno viđanje sa nasilnikom, iako smo korisnici bili sigurne kuće. Pa, interesantan detalj da meni stiže jedan dokument, zvaničan naravno od Višeg suda, gde ja prepoznajem potpis sudije koja je dodelila to 3-nedeljno viđanje sa nasilnikom, Jadranka Mali, koja razmatra žalbu za ukidanje drugih kontrolisanih uslova. Ajde da budemo malo jasni gledalcima. Kakvo nasilje ste trpeli vi, a kakvo vaš sin? Ja sam pretrpela isto nasilje, teško, fizičko. Šta konkretno? Dakle, vrlo sam vam jasna. Koje nasilje ste trpeli od vašeg partnera, koje je vaš sin? Jasno je pitanje. Tučena sam, posebno lekarsku dokumentaciju, tučena sam i trudna,
završila sam i ranije u Betani zbog praćanja te trudnoće da se to iznese do kraja. Znači, pretnje su bile svakodnevne, ekonomski sve moguće novce koje god sam ja imala i koje god sam zaradila, uglavnom sam ja plaćala stan. Ne uglavnom, nego jesam. Ja sam ta koja je nosila ekonomski uopšte tu kvazi neku zajednicu, jer to ni ne mogu da nazovem zajednicom, to je prinudno zajedništvo. Žene koje to prolaze jasno će me razumeti o čemu pričam. I ovim putem ih pozivam da ne čute, moraju da čuju svi. Da li je tačno da vas je vaš partner skidao golu i terao da koračate putem na planini naga, tako kako jeste? I to na pitanje zašto, zbog čega, na sve molbe, no, da te kaznim. Za čega da me kazniš? Zašto? Da li možete da... Mislim da gledalci neće ovdje razumeti to, jer neko ko to ne doživi nije u stanju da shvati koji je to strah. Ja potpuno razumem sve žene koje su u nekoj zajednici pod prisilom, nasiljem. Dete isto doživljavalo. Dete je doživjelo 2012. poprilične batine, da ne kažem preko zadnjice, zašto smo imali i slike i odvela se ga i kod lekara. I tada opet nismo nailazili na saradnju Centra za socijalni rad. Da, vi ste imali dosta problema i sa Centrom za socijalni rad i sa time da ste svaki put kada se dete vidi sa svojim ocem koji ga maltretira, vaše dete vraća sa modricama i najblaže rečeno s modricama. Jel tako? To su bile i teže neke povrede, čini mi se, prateći vaš slučaj. Pitanje zašto, zbog čega sam bezobrazan? Čemu je bezobrazan? U stvari, ja se ponekad pitam da li je on njega tukao najviše zbog toga da on dete ne bi sa mnom razgovarao, da mi se ne bi poverilo. Vrlo su otvorena mnoga pitanja na koje ja nemam odgovor. Recimo, Vera Mišić, radnica Centra za socijalni rad, koja je trebala da stane u zaštitu ovog deteta, koji je njoj glavni posao. Ona umjesto da razgovara sa mnom, ona izađe iz suda, zgrade suda, stoji sa zastupnikom nasilnika i sa njim. Vi ste se sklonili u drugu zemlju, jel se osjećate sigurnije? Iz kog razloga ste odlučili da odete iz Srbije? To je moje pitanje za vas. Odlučila sam zato što ne želim da mi se dete ubije. Jer je očigledno da moje dete može da izađe bilo gde napolje u Srbiji i izvršit će samoubistvo. Ali mi to treba. Da li mi treba da mi se dete ubije? Zato što jedan sudija, Aleksandra Herak, uporno po nalogu Vere Mivić, radnice Centra za socijalni rad, pokušava da spoji nasilnika šta? Da nas ne bi možda slučajno ubio i u Centru za socijalni rad kako se desio slučaj. Kako se vaš sin osjeća tamo gde ste sada? Sad ću da im da reč. Vere, zbog toga sretna. Vuk je izuzetno dobro. Toliko se resetovao da apsolutno ne razmišlja o stvarima koje su mu se desile. Već sam vam napomenula da je pohvaljen stranih, da kažemo, nastavnika, da je izuzetno dobar u školi, znači da je to dete koje je kapacitet i koje je inteligentno i koje vrlo brzo uči i koje je apsolutno, on je presretan. Može da izađe sam napolje, ne razmišlja da li sme, da li ne sme. Igra se sa drugom decom. Ne moram ja da razmišljam, jer on je meni, on se najviše plaši sada, kaže mama, nemoj da brineš, u sigurno. Jasno. Zorane, vi ste dosta vremena provodili sa sinom Vesne. Moje krucijalno pitanje jeste upravo vezano, ja zastupam zapravo najveća žrtva nasilja, za mene jeste dete. Dobro. Gospođica Krčmar je odrasla osoba koja zna sebe da brani. I čisto za gledalce posjećanja radi, mi smo radili u martu mesecu i vrlo, vrlo je veliki odjek emisija naišla. Mislim da treba malo više pažnje posvetiti, to jesu Monstrum, tako se zvalo, Monstrum, silovatelj deteta. Ja bih sad pitao gospođicu Krčmar, kako sad mali se snalazi u novoj sredini, čuo sam da se osjeća sada slobodno, što mi je drago. Jako imam dobru informaciju.
da spada u dva najbolje džaka trenutno u razredu. Da li je to tačno? On i još jedan njegov drugar, Jerry, najbolji u razredu. I što se tiče... A na kom jeziku priča? Na engleskom tamo? Sada trenutno kombinuje engleski i još jedan jezik, ne bih ga navela, najviše... Dobro, jasno mi je sve. Ali, u redu. U suštini, jako je bitna činjenica da je u cijeloj školi, kako kažem, prihvaćen, najviše iz toga što iskazuje tu svoju inteligenciju, što je on za dve nedelje, koliko ide već u školu, dobio čak 3 četvorke, a prati nastavu na stranom jeziku. To nije ni malo lako. Zato sam vas i pitala, zato što mora da razmišlja na tom jeziku stranom i stvarno mu svaka čast, on je mali, mislim, mali je u odnosu na neki veliki ljudi, pa ne mogu da se snađe tako kad odu. Još jedno pitanje, pošto sam istraživo vezano za psihologa koji prati maloga, koji je pratio dok je boravio u zemlji, da li je ostao kvalifikacija seksualno uznemiravanje ili se mali otvorio prema psihologu? Ja sam čuo da je rekao istinu. Pa da li može, Vesna, da čujemo, je li ostala kvalifikacija samo seksualno uznemiravanje ili? Ostalo je psihološke traume teške i jeste, krenuo je da se otvara, međutim, na samu informaciju da će morati da se vidi sa nasilnikom, te se izrazilo suicid i od tog momenta se zatvorio. Zatvorio se prema svom psihologu, terapeutu, i rekao je da će morati intenzivno da radi sa njim. Međutim, ja kao majka koja prepoznaje već kod svog deteta prilike i znam i šta će zaista uraditi, nisam htjela da dopustim da mi se dete ubije. Pošto nisam naišla na pomoć od države Srbije, pošto još uvek nemam odgovor od Vrhovnog veća sudija, znači, to su zadnje instance, to sam prošli put rekla, ja sam se svim mogućim instancama obratila. Nema kome nisam pisala. Ja imam preko 90 zvaničnih dokumenata upućenih. Vlakutu Vukovića, Vlakovića, koji je zadužen. Vesna, moje pitanje za vas je sledeće. Šta očekujete od budućnosti kada je vaša situacija u pitanju i šta očekujete generalno da će se dogoditi kada je taj nasilnik u pitanju? Je li vas on zvao u poslednje vreme nakon svega? Ja ću vam reći da sam ja sve moguće kontakte prekinula sa Srbijom. Trenutno nisam čak ni kontakta sa svojim zastupnicima. Ne znam što se dešava u pravosuđu. Meni je moj najveći interes dete. Šta se dešava sa nasilnikom, zaista ne znam. A je vam se javljao nasilnik? Je li vas pozivao, je li vas maltretirao ponovo, je li uspostavljao kontakt? To sam vas pitala. Ne, to su slanja drugih ljudi sada postala i to je nešto što smo doživjeli pre nego što ćemo da odemo. Znači, odjednom je počeli nepoznati ljudi da nam prilaze. To su izgovarane neke rečenice tipa ne prekineš li, gotova ti i tada. To su stvari koje, ja sam mogla ovako da kažem, ali da vam pružim neki dokaz za to, to je jako teško. To je jako teško. Da. Ali ja znam. Mi ćemo, Vesna, pratiti vaš slučaj i dalje. I hronološki nasilje koje ste vi trpeli. Ja sam dobila sve tačne podneske kada ste vi u pitanju i to se sve... Sve sam to ispratila i mi ćemo pratiti dalje vaš slučaj. Nadam se samo da ste vi dobro i da ćete psihički moći sve ovo da iznesete, da izdržite, jer nije lako jednoj majci koja se nalazi u drugoj zemlji da se bori za svoje dete i za svoju sudbinu i budućnost. Ja verujem da ćemo i ovom emisijom pomoći ovom vašem slučaju da se što brže i što bolje reši. Je li tako, gospodine Zorane? Ja se nadam isto. Normalno, pratit ćemo i dalje slučaj bez daljega i nadam se jednom drugom prilikom da će Vesna imati više prilike da ispriča u periodu od marta do sada što je bilo. Ali o tom potom. Ja bih samo dobro. Ona je jedna sjajna, prvo sjajan drugar, čovek i jedna otresnita žena.
kojoj pružam ovu podršku i svi treba da pružimo podršku svim majkama koje su sposobne, koje imaju ambiciju, koje će od svoje dece da naprave prave Srbe, prave junake čak i u Nemačkoj. Evo i Jovana ime da dobro. Ja bih na kontu ove teme nasilja da imala sam skoro suđenje za napad manijaka u javnoj garaži. I prosto jedna situacija, ja moram javno da kažem da sam na prvom tom ročištu u tužilaštvu, sad se odlučuje da će se podneti. Ja sam bila zgrožena postupkom advokata branjenog, Gorana Jovanića, koji se poneo kao, ja ne znam kako da to nazovem, 2,5 sata smo raspravljali da li je dotična džukela mene uhvatila za rame ili za vrat od auta. A jasno se vidi na snimku da čovek mene napada, da kroz prozor otvoren mog auta kreće i nasrće ka meni i tako dalje. Znači, da li je uhvatio pipno metal ili je pipno moje rame, to je sad od velike važnosti. Ja mislim da je to za jednu javnu osudu i sramotu. Ja znam da advokati rade svoj posao i brane svoje branjenike, ali tom, tako nečemu pribeći prema meni koja sam ženska osoba, da li je dotična sramota za muški rod mene pipnula za rame ili za metal od auta i 2,5 sata mi sedimo tamo. Znači ja molim ono javnost i sve ostale da prosto takve slučajeve... Ako mogu ja, mislim, kako bi se ovaj slučaj rešio? Štrojenjem, kastracijom, i hemijskom i fizičkom, i ovaj čovek koji maltretira svoje dete i svoju ženu treba biti utučen. Da mu se polome i ruke i noge. Da bude u kolicima. Znači, ja pozivam ljude koji poznaju tog čoveka da ga, kad ga vide na ulici, da ga utuku. Hvala. Vesna, pratit ćemo i dalje vaš slučaj i hvala vam puno na uključenju i na hrabrosti da o tome govorite za jutarnji program Happy televizije. A kada se nađu u nekoj delikatnoj, privatnoj ili poslovnoj situaciji, političari u Srbiji se po svakoj prilici ne libe da zakucaju na vrata astrologa, belih magova, vidovnjaka, pa čak i vračara. Funkcioneri se redovno javljaju magovima i žale se da ne mogu da spavaju, da imaju nemire, da im pada energija. Da im nije strana crna magija pokazalo se na poslednjem primjeru kada su službenici u prostorijama poslaničkog kluba Srpske radikalne stranke u Narodnoj skupštini našli čudan zamotuljak sa drvcetom, perom, kamenčićem i crvenim koncem, o čemu su pisale sve novine. Bijeli mag i šaman Nedeljko Neđo Dražić kaže da je magija prisutna u svim slojevima društva. Redovno mi dolaze političari, ali vam neću reći imena. Ne mogu da spavaju, osjećaju se negativno, pada im energije, imaju nemire. Javljaju se i zbog ljubavnih problema, pogotovo žene. Žene najčešće zbog ljubomore, sumnje i prevare. Ja im onda skidam crnu magiju, ali moraju da poslušaju najvažniji savjet. Da se odreknu đavola i da se okrenu crkvi i svevišnjem, objašnjava Dražić. Na pitanje šta znači paketić sa drvcetom, perom, kamenčićem i crvenim koncem koji su našli radikali, Neđo je odgovorio. To je poruka nekome da želi da mu se veže duša, da neko hoće nešto da uradi iznutra. Skupština je na nekadašnjem groblju i to treba imati u vidu, jer to ne donosi dobru energiju, zaključuje Dražić. Svojevremeno je legendarni direktor RTS-a Aleksandar Tijanić otkrio da je bivši predsjednik Srbije Boris Tadić sve važne državne odluke donosio konsultujući se s vračarom koja se predstavljala kao astrolog. Čak je prema Tijanićevim navodima u oči izbora 2012. imao seanse skidanja crne magije u vili na Dedinju. O svim tajnim ritualima, okultnim tajnama kabineta soba srpskih političara razgovaramo ovoga jutra sa Tomislavom Kresovićem, Dejanom Lučićem i Jovanom Jokom Milekić. Dobro jutro. Još jedan put, da. Šta kažete za ovu najavu o kojoj je pisao i Kurir pre nekoliko godina? Tražila sam sve ove stare, nove informacije da stavim za ovaj naš okrugli sto ovoga jutra na Happy-u. Jovana, šta ti znaš o ovome? Mi ćemo vidjeti i fotografije brojnih političara. Upravo ovo što je navedeno nije uopšte nikakva tajna. Danas, do 2020. godini, možemo otvoreno o tome da pričamo da brojni moćnici, političari, ugledni privrednici koriste usluge astrologa, tarot tumača, numerologa, ljudi koji se bave otklanjanjem negativnih energija. To je potpuno, da kažemo, sada već i uobičajena stvar. I nije to samo naš produkt, da ne bude da smo mi kao nacija sad ne znam kako zatucani ili verujemo u neke prazne priče i tako dalje. To je nešto što seže dosta dalje. Imamo i predsednike svetskih poznatih, svetskih sila
poput Sjedinjenih država, Rusije, koji koriste iste usluge. Znači, to je apsolutno nešto što više nije tabu tema, a astrologija je uvek bilo uz moćnike i na kraju krajeva prvi astrolozi su bili drevni grčki filozofi, tako da je astrologija prosto nezadrživo i prosto neraskidivo vezana sa sistemima društva, moći i tome slično. Što se tiče ovih navoda o magijama, ja sam neko ko je vrlo skeptičan bio u svojim nastupima na ovu temu, jer prosto zaista za neke stvari su potrebni ozbiljni dokazi da bismo rekli da nešto funkcioniše. Međutim, zaista postoje izuzetno jake i moćne sile i uticaj, ali veoma malo ljudi koji prosto time vešto i uspešno vladaju. Tako da, kada ljudi dođu sa onim nekom je napravio ovo ili ono, velika većina tih stvari zapravo se može pridodati aktuelno lošim planetarnim tranzitima. Ali da postoje takve stvari, postoje, samo je jako bitno prosto shvatiti da to ne može da se nađe na svakom koraku i da ne može baš svakome nešto da napravi, učini i tom slično. Pričala sa šamanima kod kojih je Mira Marković išla. Absolutno. Možemo da pogledamo i fotografije i Slobodana i Mire. Ovo kremansko smo već apsolvirali. Tomo, šta vi znate o tome? Pričalo se da je Mira Marković išla u Indiju za neke odgovore na njena pitanja. Prvo, donosim ovdje jednu knjigu da bi ipak podiglo neki nivo, da ne bude šalatanstvo i priča o vračarama i baba vangama i tako dalje. Znači, da je bavljanje parapsihologijom, astrologijom, vrlo ozbiljan posao koji proučavaju odavno i usmerenje prema onima koji imaju moć. Jer suština je, onaj koji ima moć strada od moći, od vlasti. Onaj koji ima pare strada od para. I svi traže neku vrstu zaštite i kod nas i u svetu. Dakle, suština stvari je prepoznati metode koje se koriste na svjetskom nivou kroz razne parapsihologije. To su Rusi, Amerikanci, Kinezi i drugi usavršili do savršenstva. Svi američki predsjednici ili najveći deo koriste astrologe kao svoje zaštitnike. Dobro. A u pregovorima, recimo u Rejkjaviku između Regana i Gorbačova, bio je predstavnik KGB-a jedan, koji je bio parapsiholog, i drugi je bio astrolog sa američke strane. Dakle, Regan je bio izuzetno preko Nancy opčaran astrologijom i bavio se tim. Dakle, ovdje se ne radi o pseudonaukama, nego o fenomenima da političari traže preko parapsiholoških segmenta zaštitu na daljinu od opasnih elemenata, znači urokljivih očiju, preko slike kao što su vudu magije, preko astrologije, da im se napravi jedna vrsta astralne psihologije kako to funkcioniše. A danas se koristi praktično društvena mreža kao sistem kontrole. Jer vi preko društvene mreže možete u simulaciji da napravite profil kompletne ličnosti i da ga sa psihologom, sajber psihologom, pripremite za obradu. Dakle, suština čitave priče je u našem slučaju, pošto smo mi ipak u mnogo čemu i paganski narod, verujemo okultnim stvarima iz detinjstva, vračarama i magijama, mnogo više nego možda neki drugi narodi. Mnogi naši političari dolaze pre svega koliko i zašto će ostati na vlasti, da li će overiti neke mandate, i to naročito kad je u pitanju overa svojih mandata i predsjedničkog staža, onda poslovni ljudi da li će da obrnu svoje financije i ono što je najvažnije, da li će da pronađu novu ženu, odnosno novu ljubavnicu. I ta nova žena i nova... nova žena i nova ljubavnica, samo da završi, nova žena ili nova ljubavnica je statusna kategorija. Kao kad neko hoće da ima Ferrari od milion evra, tako hoće da ima ljubavnicu od bar 10.000 evra da je u gostu. Kažu da ljubavnica mora da bude bolja od žene. Sad je to trend. Pa ne, vi... Ljubavnica je uvek u početku bolja od žene, ali na kraju krajeva se svi vraćaju ženama uplakani. Eh, kad bi to ljubavnice znala odmah na početku, da ne gube vreme. Dobro, Jovane, može, samo evo Jovane neka vam govori. Što se tiče ovih pitanja, svi ćete pričati. Šta dolaze klijenti da pitaju i tako dalje. Šta pitaju? Pa vrlo često klijenti dođu i traže odgovor na nešto, kažu ne ide mi, ne znam, 2, 3, 5 godina. Da li je neko nešto napravio? Mi astrološki jasno možemo da vidimo da li je neko pre svega sklon tome. Kako to vidimo?
Vidimo naglašenost vodenih znakova kroz prvu, četvrtu, sedmu i desetu kuću horoskopa. Vidimo umešanost planete Pluton kroz loše aspekte sa mesecom. Vidimo loše aspekte meseca i Saturna i tome slično. No, naravno, nije ni to, ako neko ima te loše aspekte, dovoljan pokazatelj. Opsežnom prosto analizom i ovaj astrološki jasnim pristupom se može videti da li je nečiji prosto loš period ili se u tom lošem periodu pojavilo još loših ljudi koji su tom lošem periodu doprineli. Šta se stavlja, Dejane, u kabinete? Imaju li neke Ajde da igramo nivo priče na viši nivo. Ajde krenemo od engleske kuće. Imate prinča Charlesa kome je odrađena magija da mu se neće sviđa prelepa princeza Dajana, da mu se sviđa starija dama Kamila. Stvarno? A naravno. Time što je prinč Charles nije mogao da opšti sa prelepom ženom, ona je naravno zbog toga imala ljubavnika. Imala je neki sedmoricu ljubavnika i sumnja se da je James Hewitt otac ovoga mlađeg princa Harija i to je izazvalo sukob na celom dvoru. Jer princ William je gledao na Harija kao na kopile, a Harry se celog života osjećao kao biće drugog nivoa. Njegov brak sa Meghan je deo bunta protiv toga. Dajte nam pokrivalice vezano za Meghan Markle i Harija. A sve to ima veze sa uništavanjem britanske krune. Ja sam svoje vremeno pričao da svetom vlada Royal Tribunal, to je engleska kraljica Rothschild i Rockefeller. Taj Rothschild je u stvari uljez u vladarskoj kući, u svetskoj moći. Taj Rothschild kontroliše se skoro sve banke u svetu i taj Rothschild je u stvari gospodar planete. Time što je ona sposobija Charlesa da bude dobar ljubavnik sa sobstvenom ženom, on je delo i na njegov um. Tako da je princ Charles kontroliše zbir obaveštene službi Five Eyes, pet očiju. To su obaveštene službe Commonwealtha, a on nije bistar... Na koga je računa crna magija? Na princa Charlesa. Da ne voli Dajanu. Da mu se, s oproštenjem, ona stvar na princezu Dajanu koja je prelepa, iz koje dobre kuće. I da je vara sa Kamilom. Ma nije on i varao, da li je varao ili nije varao, on nije volao ovu. Pa je samim tim izazvao njene seksualne egzibicije sa raznim ljudima, što je na kraju dovelo do njene smrti jer je brukala kraljevsku kuću. Ali ona je bila razvedena, gospodine Lučiću, kada je to radila. Ne znam da je bila razvedena ili nevedena. Jeste, zvanično je bila razvedena i slobodna žena. Oni nisu imali pravo ni da određuju s kim će ona razpala posle razvoda. Ali kad uđete u kraljevsku kuću, ne možete da se ponašate kako hoćete kao laka žena. Pa nije se ona ponašala kao laka žena. Ja rekoh. Ona je ostavila njega. Ja rekoh. Otišla. Ali to prokletstvo... Britanska služba to nije smatrala. To porodično prokletstvo počinje od 36. godine. Od princa Edvarda i gospođe Simpson. Nemačka obaveštena služba i astrolozi, odnosno parapsiholozi, su napravili strategiju razbijanja Britanske imperije. Već preko princa Edvarda, koji je trebao da postane britanski kralj, ali se on zaljubio gospođu Simpson, Amerikanku, koja je razbila praktično priču o britanskoj kruni, staroj britanskoj kruni, i na njegovo mesto dolazi brat koji ima i govor romanu, ali koji se postavio, to je otac sadašnje kraljice, koji je na neki način preneo tu karmu na svoju ćerku, britansku kraljicu, koja nikada nije imala ozbiljan seksualni život sa svojim mužem, i pretpostavlja se da je dva puta začeta veštačkim putem. Taj sistem negativne spojene energije se odrazio posle i na odnose između princa Charlesa i Lady Diane, a posle se odrazio i na njihovu decu, na princa Harija, koji se otuđio kao i princ Edward od krune. Evo, Jovana ima repliku. Ali imaš Jovana sedma. Čekaj, ja da završimo priču oko kraljevske kuće. Evo, samo neka ona odgovori, pa će... Ajde da damo Dami reč. Što se tiče ove prethodne priče vezane za to ko je otac princa Harija, vrlo interesantna stvar. Evo, princ Harija, da ne pričamo na pamet, devica sa podznakom u znaku Jarca. Vladar njegovog polja oca je Mars zajedno sa planetom Uran u Strelcu. Sama pojava planete Uran ukazuje na neku neobičnost, što znači da vezano za njegovo rođenje i začeće, uopšte oca, može da postoji nekakva skandalozna priča, što opet vrlo potvrđuje ovu tezu koju je profesor Lučić izgledao.
malo čas iznao i prosto je velika verovatnoća da je to, da je to tačno. Propadanje engleske kuće napadom, seksualnim napadima na vrh kraljevske kuće počinje sa Edvardom VII, koji je vladao od 1901. do 1910. godine. Imamo i njega. On je bio u ljubavnoj vezi sa Jenny Jeremy, jevrikom iz Njujorka, čiji je otac Leonard Jeremy Rothschild čovek, jedan od najbogatijih ljudi na Manhattanu, kralj Wall Streeta. I ta gospođa, ne, to je druga priča. To je Simpson, to je abdicirao. Ova, Jenny Jeremy je spavala sa kraljem Milanom. Našim kraljem, njena sestra. Ona je, tako da je Winston Churchill... Čekaj, ko je spavao s kraljem Milanom? Jenny Jeremy, ljubavnica Edvarda VII. Kralj Milan je bio zaljubljen u nju. Goca Koprivica, moja drugarica, pisala knjigu o tome. Leonid Jeremy je poslao dve svoje čerke u London i da se udaju, da se uvale u elitu londonsku. Kako to dobro? Ona je to uradila. Rodila je ovoga Churchilla, Winstona Churchilla. Winston Churchill je bio biseksualac, bio je ljubav i bio je u stvari omić. I ovaj, a njegovom, bio je to reakcija na blud njegove majke koja se hvala da je spavala sa 200 muškaraca. A bio je i engleski kralj Edvard VII, jedan od njih, i kralj Milan Srpski. I to je rušenje morala. Hrišćanstvo počinje sa hrišćanskim moralom i od tog trenutka od razapinje Hrista počinje rušenje hrišćanstva, rušenje morala. Iz Engleske dolazimo u Srbiju. Šta se postavlja, a da mi to ne znamo, u kabinete srpskih političara? U kabinete srpskih političara može da se svašta stavlja i ne mora. Pa može da se stavljaju te razne sa kosom, sa noktima, sa menstrualnom krvi. Može svašta se stavlja, ali može da se deluje i sa deljine. Pre svega se postavljaju lepe žene koje su zavrbovane da izvrše takozvanu diverziju i sabotažu. A šta to znači? Špijunke. Sve obaveštajne službe ili protivničke strane nameste u kabinetima prvo atraktivne, lepe žene koje su u funkciji sekretarica ili šefova kabineta, koje odrade svoj posao na višem nivou. Kako je to dobro? One zamađijaju... Kako zamađijaju svoje šefove? Čekaj. Seksualno. Nije čuto što je Aleister Crowley, kao jedan od ključnih ljudi koji se bavi i ove knjige opisano, on je utvrdio seksualnu magiju. I ta seksualna magija postaje krvna magija. I oni, praktično svi šefovi kabineta, značajni, vrlo često ili imaju lepe žene ili imaju mudre i pametne žene koje imaju uticaja sa strane i vrše pritisak. I nije čudo što žene šefovi kabineta najčešće budu u funkciji stranih sila, obaveštajnih sila, i naši političari, ja moram otvoreno da kažem, nemoj da se iko ljuti, da naši političari u zadnjih 20 godina imaju šefove ili savjetnike u kabinetima koji su uvezani sa stranim obaveštajnim službama i koji su dvojni i trojni špijuni. I oni tako prenose. Možda oni ne znaju. Znaju oni to dobro, ali znaju oni jako dobro i oni znaju da oni međusobno rade. U međuvremenu radi se i na jednom drugom planu. Ma da se vratimo mi na ove šta se postavlja u kabinete. A između ostalog... Pored aparata za praćenje, za snimanje, lepih žena... Svi naši političari nisu imali određenu kontraobaveštajnu psihološku zaštitu. Šta to znači? Prevedite mi to na srpski. Nisu imali odlične savjetnike kao što su dobri astrolozi, kao što su dobri psiholozi ili parapsiholozi, da im kažu, jer pojedini kabineti imaju negativne energije i sile, što vodene, što sprečava feng shui, što na drugim mestima imaju krevete gde se odmaraju. Recimo, predsjednik Vučić ima u svom kabinetu loše postavljen sto i loše postavljen krevet za odmaranje, i to su negativne struje. Elektrovodovi i vodovi... Hartmanoj, Kerivić, Orovi. Jovana, je važno da bude sve dobro postavljeno u kabinetima? Pre svega, uvezano za feng shui i sve te stvari, mi u bazi i u astrologiji polazimo od nečeg natalnog horoskopa. Tu vidimo kakve neko ima predispozicije ili nema. Postoje ljudi koji nemaju predispoziciju da budu napadnuti. Prosto su im energije i su više jake. Prejaka postavka planeta u sedištima, u recepcijama i tome slično. Imamo i tako one druge koji su prosto skloni takvim vrstama energetskih uticaja. Šta se konkretno može da postavi? Pa veoma često se susrećemo sa tim, ono što sam ja u praksi videla,
dođu neki od poslovnih ljudi i tako dalje. Ja ih prvo pitam za stvari koje se tiču vode, koje primaju vodu u sebe, recimo cveće. Dobro. Cveće ume da bude izuzetno moćan provodnik za sve. Znači, neko vam unese određenu biljku nad kojom su određeni rituali, upravo tako, i vi zalivanjem te biljke dnevno hranite tu energiju. I sad možda ovo zvuči nekome jako smešno ili ovako ili onako, uopšte nije, zato što, kažem, lično sam imala iskustvo sa nekim vrlo moćnim poslovnim ljudima kojima su odjednom, uprko svim dopovoljnim aspektima, stvari išli nizbrdo. Naravno, prosto dešavalo se upravo da je čovek imao u svojoj kancelariji biljku koja je radila posao koji je radila. Utvrđeno je kasnije kroz kamere šta se dogodilo. Dogodilo se da je uneta biljka, uneta od strane saradnika. Moraš i za sveće sad da glasiš ko ti daje. Kako se zaštititi od toga? Pre svega, ono što ja kažem klijentima, to je da se ode u manastir po želji, čovek oseti instinktivno da se pročita molitva i da se dovede sveštenik, da se prostor osvešta. O kad je? Prva pomoć, kada osetite da je neka situacija izmiče kontroli, a da prosto nemate... Šta sa biljkom? U principu se sve te stvari baceni stekuću vodu. To je ono što... Preko ramena. Zato nikad nisam volala da primaš sveće, iskreno. I naši političari najviše vole kađenje preko para. Kad im bacite na sto, jer, mislim, pošto su naši političari u prosjeku kao i svetski koruptivni, najviše vole kad im se baci na sto hrpa para, znači na kesa, ili koferče, ili im se uvede u kabinet na lepa dama, onda osjećaju zadovoljstvo ega. Ali suština je duhovna stvar, a ta duhovna Staljin je bio vrlo osjetljiv. On je imao svog prijatelja Wolfa Messinga. To je čuvena priča o njemu kao parapsihologu. Zadnji dan, kad je došao Wolf Messing u njegov kabinet, pitao ga je Staljin, koliko ćeš ti da živiš? A Wolf Messing mu je rekao, gospodaru, živeću duže od vas. Vi ćete uskoro završiti svoju misiju. Onda je on izišao, posle dva dana Staljin je doživio moždani udar i umro. Dakle, suština svih stvari jeste ono što je u prirodi, ono što je u prirodi ljudskog duha, treba proučavati. Zato i nije čudo što moćne zemlje imaju svoje ozbiljne timove za proučavanje psiholoških profila. I nije čudo što sada preko društvenih mreža se preoblikuje kompletan imidž ličnosti, može tačno da mu se definiše trenutak pada. Znači, to rade ozbiljni ljudi u Google. Idemo samo kratko na kratku pauzicu. Nastavljamo priču, brzo se vraćamo. Pričamo o okultizmu, o okultnim stvarima koji se koriste, Boga mi, i u visokoj politici. Neki će da kažu što ovi pričaju, ali kada biste znali koliko je to u praksi zastupljeno i koliko... Ko nije doživeo, ne zna. Ko nije doživeo, a ko jeste doživeo, on se tresao i zna o čemu pričamo mi sada ovde. Gospodin Lučiću, vi ste imali jednu interesantnu sad za vreme reklama priču. Uticaj na političara u svetskom. Jedan svetski lider je pre 10 godina bio zamagijan preko čaša. I imao je strah da izađe napolje i zvao Nedeljka Dražića da mu pomogne i reši mu problem. Znači, preko čaše može da se zamagija. Može se zamagija preko prstena, preko sata. Čuvajte se predmeta koji mogu da prenesu energiju. Zlato najviše prenose energiju. Zato se i daje verenički prsten. To je čin rituala. Vi u stvari vežete verenicu ili devojku koja vam je postala verenica da ne gleda nikog drugog. Žene naročito koriste magiju da bi se udale za čoveka koga žele da zavežu. Da, da, zavezivanje se to zove, tačno. I mogu da kažem da iz ličnog iskustva da to uopšte nije naivna stvar. Magija je mnogo prisutnija u našem životu nego što mi mislimo. Svi ćute o tome, a žene u velikoj meri to rade. Muškarci retko kad rade, muškarci rade defanzivno i prihvate da postoji magija kad shvate da im polni organ ne radi. Zbog toga, mom drugu, Tomi Kresoviću poklanjam ovu knjigu Profesori smrti 2 u izdanju Lagune u kojoj ima i priča o magiji. Čekaj, to je istina. To što je sada rekao Lučić. Evo Jovani da kažem, to što je sad rekao Lučić, koristi se magija i zavezivanje muškaraca za potenciju. Ja sam to čula od mnogih muškaraca da imaju problem. Kaže, Jovana nešto mi je ubacila, ja ne mogu drugu ženu. Ovaj slučaj o kom sam malo čas pričala sa Biljkom, čovek je imao
između ostalog, pored poslovnih problema i problema u seksualnom životu. Bio je pred rastavom sa osobom sa kojom je u braku. Ispostavilo se na kraju da su iz te strane vetrovi duvali i da je prosto osoba odradila celu priču kako bi čovek u lošne krenula i vratio se kući. Vrlo neobičan sled događaja. Ja kažem, bila sam i jesam zaista veliki skeptik dok mi se stvarno nešto ne ukaže pred očima. Pošto sam sama imala u dva navrata priliku da nešto pronađemo, zatim najpre doživim jedan vrlo smešan, bizaran udes, a zatim i u spavaćoj sobi pronađemo pidžamu, onako vrlo interesantno, izvezivanu, ritualno i tako dalje. I da se nakon toga... Čekaj, našla si pidžamu? Objasni nam tu situaciju. Pronašla sam je na štriku sa crnim koncem, onako unakrsno, izmotano i tako dalje. Smejala sam se na to, ali je prestalo da mi bude smešno kad je meni neko mnogo blizak prosto nastradao. Malo pre ste pomenuli da je bilo izvezeno broj 13 i baš kasnije na... Bile su neke simbolike, tako je. Tako da o tome ne bih sada baš na ovu temu, baš tim detaljima da se bavim, ali je svakako bio jasan znak da će se nešto dogoditi. E sad, meni i dalje nejasan način kako je to do toga došlo. Nemam moći da to otkrijem, ja sam samo astrolog, da, dupli sam rak s mesecom u raku, imam određene mogućnosti da prosto vodeni znaci su prijemčivi na razne radove. Šta sam ja primenila kao odbranu? Otišla sam u tri manastira po sobstvenom odabiru da mi se čitaju molitve, da se te stvari reši, Bogu hvala, ja kažem svakome ko ima problem. Ko je mogao tu spavaću sobu da ti ubaci? Je li ti neka drugarica spavala u stanu? Ne, u ovaj stan jako kontrolisano imam ko ulazi, šta je. Ostaje nedoumice. Šta je bilo sa pidžamom? Treba čitati Sveto Kipirja Justinu za odbranu od magije. Ono što je za istoriju srpskog naroda interesantno, Draga Mašin je omađijala Aleksandra Obrenovića, jer je bila dvorska domaćica njegove majke, koja je bila inače izuzetno lepa, ali ekscentrična i tako dalje. Kraljica Natalija. Sa druge strane, Mira Marković, koja je iako bila komunista u ono vreme, u mladosti je u Požarevcu imala susret sa starim vračarama i zamađijala je Slobodana sa 20 i nešto godina dok su bili u vezi. A u ovom slučaju, u sledećoj vezi, Boris Tadić je imao negativnu energiju koju je primio tako da je prilično imao negativan odnos prema svojoj ženi i imao više paralelnih veza, što mu je na neki način i došlo u glave. Da, dobro, njemu je prva žena... Zastav Nikovička u manastiru. U manastiru mu je prva žena, tako? Da, da, u manastiru je bila savjetnica, ova drugu je malo više maltretirao, a umeđu vremenu je imao paralelne veze. Dobro, to znamo, da je bio Don Juan, to je jasno. I to mu je došlo u glavu. Treba čitati psaltir, naročite o, mislim, 90. ili 91. o psalm, zato što je i tu napravljena prevara. Postoji psaltir koji je malo veći i malo manji, a brojevi psalmi unutra se ne podudaraju, pomereno. Neko je u Srpskoj pravoslavnoj crkvi napravio sabotažu, tako da ne znate, znači u nekim, u većim je 90. u manjim je 91. psalm protiv magije. Kada bi žene znale koliko je dobro izbjegavati lake muškarce, život bi im bio mnogo lakši. Bežati od lakih muškaraca, pošto oni stalno govore da postoje teške i lake žene, pa i mi sada govorimo da postoji laki muškarci. Bežite žene od lakih muškaraca, mogu da imaju novac i poziciju i funkciju. Ako je lak, nek ide kod lakih žena, ne treba vam takav muškarac uopšte. Hvala vam mnogo, hvala što ste govorili za Vikend Jutro. Bili su to Toma Krešović, Kresović, izvinjavam se, Dejan Lučić i gospođa Joka Miletić. Hvala vam puno. Poštovani gledalci, moje da vam kažem da se mi vidimo i naredne nedelje, tačnije petak, subota i nedelja su dani rezervisani za mene i Bojanu. Od ponedeljka Milomir Marić i Katarina Korša, moje poštovani i cenjene kolege, a mi vas čekamo od petka. Petak, subota i nedelja od 7 sati. Navite budilnike na vreme, već sutra vas čekaju i moje kolege. Pa tako, koliko god budemo mogli da izdržimo. I ono što je najvažnije, pišite mi na moj oficijalni Instagram profil Jovana Jeremić Milošević i na oficijalnu Facebook stranicu Jovana Jeremić, tačnije moj oficijalni profil. Šaljite vaše sugestije, pitanja, životne priče koje će biti ekranizovane u okviru Weekend Jutra, evo baš kao Vesnina o kojoj smo pričali, i vidimo se. Prijetno.